Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Ovom prilikom ćemo pogledati jednu od model partija u okviru našeg repertoara francuske odbrane. I ono što je zajedničko za sve ove partije koje ćemo pogledati jeste da ih karakterišu veoma hrabra igra crnog. Naime, odlučio sam da ove partije zaista budu tako izabrane da pokažu šta može sve da se dogodi ukoliko beli ne zna baš najbolje da se snađe ili zabrlja negde rano u otvaranju i koliko je u stvari francuska odbrana jako ubojito oružje, kontranapadačko oružje, kao što smo naglasili. Upravo zbog toga bi ove britke pobede velikih eksperata francuske odbrane trebalo da nas donekle motivišu. Jasno je, kao što dobro znate i pretpostavljate, da nije moguće uvek lako i brzo doći do pobede. Posebno je francuska odbrana poznata po tome da često okončava u završnicama, ali ideja ovog kratkog serijala partija jeste da se malo osnažimo, motivišemo i da shvatimo da se ne mora igrati uvek Sicilijan kada bi se efektno taktički partija dobila. Prva partija koju ćemo pogledati je u domenu blokadne varijante koja je veoma značajna i verovatno statistički varijanta koju ćete najčešće susretati u svojim partijama. Inače, partija je jedna od veoma poznatih partija istinske legende francuske odbrane nemačkog velemajstora Hertneka, koji je sjajno odigrao crnim figurama i prosto je nevjerojatno koliko su Nemci tokom godine imali sjajnih igrača koji su bili pravi eksperti za francusku odbranu. Moguće da postoji nemačka odbrana, a ne postoji ni jedno otvaranje nazvano po Nemačkoj. Možda bi se opredelili za ovo, ali zaista nakon Wolfganga Ulmana koji je proslavio praktično francusku odbranu i Hertnik i posle mnogi drugi igrači su sjajno igrali ovo otvaranje. Partija je prilično stara, odigrana je pre skoro 30 godina. I rival belim figurama je Viktor Kuprejčik, inače veoma poznati sovjetski velemajstor. Dakle, blokadna varijanta je na delu. E4, E6, D4, D5 i potez E5. Naravno, sve partije koje ćemo pogledati su u okviru repertoara koji smo predložili, dakle, na osnovu poteza koje smo mi predložili za crne igrače, kao što i pretpostavljate. Dakle, C5, C3, ono nam je sve poznato, skakač C6, skakač F3, na ovom mestu smo rekli dilema ili lovac D7 ili dama B6, ali mi smo se opredijelili za potez dama B6, ovaj potez smo predložili kao nešto stariji, možda čvršći i tako igraju Hertnek. Lovac E2, ovo smo također videli u našem repertoaru, razmjena pešaka na polju D4, skakač H6, upravo plan koji smo i mi predložili sa idejom brzo skakač F5 i jako pritiska na D4 pešaka, što odmah automatski potkopava i pešaka na polju E5. U partiji se beli opredelio za potez B3, što je jedno od mogućih rešenja. Moguće je bilo odmah rokirati, B3 naravno, kao što pretpostavljate, spojeno sa idejom da se pešački lanac štiti crnopoljnim lovcem sa polja B2. Lovac je na ovaj način nešto pasivan, ali pešački lanac učvršćen. Normalno skakač F5, lovac B2 i mirno nastavljamo razvoj. Lovac C7, vidimo koliko je igra crnog veoma, veoma tečna. Na ovom mestu je beli rokirao. Mogao je eventualno nastaviti odmah i sa H4. Ideja je da se naravno i napadne na kraljevom krilu i da se zapreti crnom, da se eventualno natera da odustane od rokade na ovom delu table, a isto tako ideje u sljedećem potezu G4. Recimo, ukoliko bi crni nastavio mirno sa lovac D7 i sada G4, sjedno se protera skakač, sada skakač ne može uzeti pešaka jer je zaštićen, niti može doskočiti na ovo polje, kao što će to moći da učini u partiji. Upravo je zato potez H4 bi bio lukavo rešenje za belog, jer fizički praktično postavlja barijeru pred crnim skakačima i onemogućava ga da dođe na ovo polje. Skakač bi morao da se vrati na polje H6, recimo top G1, F6 nužno mora udariti na bele pešake pre nego što dalje napreduje, jer bi usledilo G4, G5 i sada nakon razmene na polju F6, crni ima sasvim dobru poziciju nakon velike rokade. U svakom slučaju nastavku je samo beli kralj taj koji može biti nesiguran. Ali bi ovakav scenarij čak bio bolji za belog od onog što se dogodilo u partiju. U partiju nije igrao H4, već je odigrao odmah rokadu i na lovac D7 odigrao je G4. Ali sada, kao što vidite, slobodno je polje H4, na ovom polju nema pešaka i crni je mogao da postavi svog skakača na ovo polje, što je izuzetno dobro rešenje. Dakle, on nema ništa protiv da razmeni ove skakače, što se u partiji dogodilo, jer alternativa za belog bi bila zaista da odstupi, recimo, na ovaj način, dakle, skakač sa B na D2, da učvrsti skakača, ali nakon skakač G6
i sledeće skakač F4 i u suštini opet je samo beli taj koji može brinuti u svom kralju i praktično nije postigao nikakav napad, čak nema ni prednost u razvoju. Beli nije želeo da se bavi ovakvim dilemama, uzima na H4, lovac uzima na H4 i nastavlja potezom skakač A3. Ideja da se razvije figura, da se skakač postavi na polje C2 i učvrsti, dakle, preko polja A3 pešaka. Dakle, to je dakle nužno posebno jer je kralj prilično potencijalno ranjen po ovoj dugoj dijagonali. Dakle, zapažamo u suštini koliko je pozicija taktički već je prilično opterećena i da je beli taj koji mora da vodi više računa. Alternativa bi eventualno bila F4, ali odmah se mora udariti F6 i praktično bez problema izjednačavamo. Dakle, beli je igrao skakač A3, rokada, F4 i F6. Dakle, apsolutno nužno. Ovde se ne može kasniti. Dakle, to je jedno od onih par tačaka koje smo naglašavali u repertoaru. Dakle, da postoji, za razliku od Sicilijanki, gde praktično vrlo često, posebno recimo u Zmajevoj ili Najdefovoj varijanti, varijanti Svešnikova takođe, praktično u čitavom nizu duge linije forsiranih poteza od jednog poteza zavisi sudbina čitave partije. Dakle, razlika između najboljeg poteza i drugog najboljeg po redu je ogromna. Dakle, ovde u Francuskoj odbrani, kao što smo videli, retko kada postoje tako drastične razlike u kvalitetu poteza, ali postoji naravno nekoliko tačaka gde se mora delovati pravovremeno. Ono što predstavlja olakšavajuću okolnost, ako se dobro naravno sećate iz repertoara, nadam se da postoje tipski udari. Dakle, to su ovi udari C5, F6, dakle, nije neko izmišljanje, da tako kažemo, tople vode, ali je potrebno prepoznati pravi trenutak. Dakle, ovo je konačni trenutak kada je neophodno odigrati F6. Beli ovde zaista nema previše ispora, posebno dakle što je sada još više oslabljen kralj po dijagonali, on se odlučio za potez kralj G2, jednostavno želi da ukloni kralja sa ugrožene dijagonale. Upravo pravi trenutak da se uzme na E5, naravno docene analize su pokazali da je i G5 takođe jako dobar potez, ali možda previše rizičan, potez za koji se opredelio Hertnek je izuzetan. Dakle, potpuno logičan, smiren, otvara F liniju za desno svog topa. Naravno, ovde bi za belog bilo sve sjajno da je mogao uzeti F pešakom, ali ne može to učiniti, upravo zbog ranjavosti po dugoj dijagonali. Mora je uzeti D pešakom i vidjet ćemo do čega je to dovelo. Uzimanje F pešakom, naravno slabo zbog top uzima na F1, lovac mora uzeti i sada top F8, i praktično preti prava tragedija. Nemoguće zaustaviti prodor topa do polja F2 uz šah, treba zapaziti da visi lovac, naravno crni će premanevrisati svog belopoljnog lovca preko polja E8 na G6 i u suštini ima praktično strateški potpuno dobijenu poziciju sa ovako slabim kraljem. Dakle, apsolutno očajna pozicija. Stoga, naravno, beli ne greši na ovaj način, ne uzima F već svojim D pešakom, ali naravno sledi mirno top F7, kao što pretpostavljate sledi top sa na F8, mirno udvajanje topova po F liniji i crni praktično prirodnim potezima još više pojačava svoju poziciju. Dama D2 pojačava zaštitu F4 pešaka, dakle nužno. Udvajanje topova i na ovom mestu potez skakač C2, jednostavno želi da skakača ako ikako moguće vrati u igru što je pre moguće. Eventualno je G5 bilo interesantno, sa idejom da se odseče lovac i da se donekle zapreti crnom kralju, ali onda crni ima praktično mogućnost da povuče, da tako kažemo, ručnu kočnicu i da potpuno promeni plan igre i da prevede partiju u završnicu. Dama B4. Beli nema izbora, ovde nema kvalitetnog odstupa za belu damu, morao bi razmeniti. Skakač uzima na B4. Problem je sad u tome što je opet, dakle, pritisnut F4 pešak, dakle, visi, mora biti zaštićen, jedini potez je lovac C1 i nakon, recimo, poteza D4 u sledeće lovac C6 šah, dakle opet je jedino beli taj koji treba da se brine za sudbinu partije i sudbinu svog kralja. Ali moguće dakle da je potez G5 dakle na ovom mestu bio bolji. Beli se opredelio za potez skakač C2, opet da kažemo logično rešenje i sledi kulminacija partije, dakle G5. Sjajan udar. Dakle, evo 18. potez, možda je bilo 2 ili 3 poteza gde je crni morao nešto da kalkuliš. Ovo je dakle bila pravi trenutak pre nego što dovede sve svoje snage, da tako kažemo, u odbranu. Beli dok ne postavi skakača na još bolje polje, eventualno prema nevriši crnopoljnog lovca, udariti po F liniju, otvoriti ovu liniju i iskoristiti slabost
belog kralja i slabost f2 polja. Dakle, jednostavno pritisak crnog je izuzetno jak po f liniji na ovu tačku. U ovom trenutku je beli odmah pogrešio i uzeo je f5 šakom na g5. Vidjet ćemo naravno do čega je to dovelo. Kao što pretpostavljate, odmah je dovelo do poteza top f2 i kraha. Jedino je potez f5, dakle, produžavanje pešakom sa polja f4 na f5 moglo da održi belog koliko toliko u partiji, ali verovatno bi i tu crni bio sa nešto boljim izgledima u nastavku. Dakle, mora uzeti je, pešak uzima. I sada je ključno pitanje bi se postavilo šta nakon dama uzima na d5. Naravno, top e8 nužno na ovom mestu. G pešak uzima na f5, skakač uzima na f5. I sada je pozicija prilično napregnuta. Ukoliko lovac uzme na e5, to bi trebalo da je dobro za crnog, naravno zbog lovac c6 i pada dama. Tako da bi na ovom mestu verovatno skakač d4 bilo jedino rešenje, ali nakon recimo g4 čini se da se pozicija još više komplikuje i da je u ovakvim taktičkim komplikacijama, dakle opet i ovo pretnje, iako je sada beli pokrio to polje, ali može najpred skakač igrati, posebno ukoliko skakač, onda je problem u tome što je ovde napadnuti lovac, tako da je u svakom slučaju, samo ovako na prvi pogled, čini se da sve taktičke komplikacije više pomažu ovde crnom nego belom. Malo je scenarija ove kulminacije koju mogu okončati na taj način da crni strada. Ali to je dakle scenario nakon poteza f5 koji je po najbolji na ovom mestu. Beli je odmah pogrešio, f5 šakom je uzeo na g5 i naravno sledi brzo, quick kill, dakle što bi rekli brzo ubistvo, sjajan potez, top f2. Dakle, upravo zbog čega ova partija lepa, praktično oštrija od najoštrijih sicilijanki. Na ovom mestu Beli je imao tri mogućnosti, u partiji je svojim kraljem odigrao na h3. Druge mogućnosti su naravno, koje ćemo pokazati ukratko, jeste da top uzme na f2, naravno sledi još jedan šah, kralj h3 i sada praktično sledi forsirani dobitak. Problem je u tome što je ovo jedan fantastičan potez, problem je u tome što na ovaj način navlači žrtvom kralja na polje h2 i sada nakon dama f2 shvatate vrlo brzo da je kralj u matnoj mreži, dakle ovde je nemoguće sprečiti mat. Druga mogućnost je naravno kralj h1, ali to vodi do nešto sporijeg, ali takođe sigurnog kraha. d4, jako dobar potez. Znači, ovde su pretnje više struke. Najbolji potez za bijelog je svakako da bar ukloni jednog topa. Top uzima na f2, top uzima na f2. Pokušaj da se oslobodi pritiska razmenom i drugog preostalog para topovi. Sada d3. Još jedan sjajan potez. Postiže dvostruki udar i štiti topa. Naravno, dama d3 je jedino rešenje. I sada skakač e5. Ne samo što grabi materijal ubrzano, crni već postiže potpuno dobijenu poziciju. Recimo na lovac c5, lovac c6 i ovde je apsolutno nemoguće spasiti belog kralja. Dakle, preostala mogućnost nakon poteza, dakle kralj h1 i top uzima na f2, jeste ono što je odigrao beli, dakle odmah kralj h3, ali sledi sjajan 7 potez koji možda i prevideo. Top sa f8, f3, šah, dakle žrtva, fantastična žrtva topa koja mora biti prihvaćena. Ukoliko bi krenuo drugim putem, naravno ne može uzeti lovca jer odmah je top uzima na h2 mat. Dakle, mora uzeti lovac na f3, ali sledi pad dame, dakle nužno. Povučeno je još kralj uzima na h4, top je uzeo na c2 i u ovom trenutku je okončao otpor beli jer jednostavno prednost materijalu je ne samo dominantna i velika, već i dalje visi figura, praktično preti dalje mati, u suštini ovu poziciju je nemoguće dalje igrati. Dakle, izuzetno britka pobeda crnog. Videli smo koliko je u suštini malo potrebno da beli pogreši, da krene malo traljavim putem. Ovde nije bilo previda figure, ali jednostavno nije dobro tretirao pešačku strukturu i doživio je brzi krah. Upravo zbog toga smo kroz čitav serijal insistirali na tome koliko je važno znati gde treba da nam stoje pešaci, kada udariti na beli pešački centar i mislim da je ova partija ne samo lepa, već veoma poučna, pre svega zbog toga što ćete se po pravilu najčešće, verovatno negde u 40-50% vaših partija u francuskoj odbrani sretati upravo sa blokadnom varijantom. Negde, dakle, varijanta razmeni blokadna varijanta sigurno bi trebale da zauzmu 2/3 partija koje odigravate. Sve vas srdačno pozdravljam, do narednog snimka.